Medija centar Beograd. Gde počinju vesti. Poštovane koleginice i kolege, dobar dan i dobrodošli u Medija centar. Moje izvinjenje i izvinjenje organizatora zbog malo kašnjenja. Tema današnje konferencije je, kao što ste videli na sajtu Medija centra i iz najave Medija centra, zabrana spotova Lige socijaldemokrata Vojvodine od strane Republičke radiodifuzne agencije. Vaši sagovornici ovim povodom biće gospodin Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine, i gospođica Aleksandra Jerkov. A ja ću vas zamoliti da, ako se niste upisali u spisak prisutnih, da to učinite i zamolit ću vas da obavezno koristite mikrofone koji su ispred vas kad budete postavljali pitanja i da se naravno predstavite imenom i redakcijom. Ja vam se zahvaljujem i dajem reč gospodinu Nenadu Čanku, predsedniku Lige socijaldemokrata Vojvodine. Izvolite. Hvala lepo. Liga socijaldemokrata Vojvodine je pre nekoliko dana emitovala svoj prvi propagandni spot, predizborni, u kome su samo ponovljene naše misli o problemima na koje se mora ukazati pažnja, pre svega oko privatizacije naftne industrije Srbije. Na naše ogromno zaprepašćenje, koliko ujutro je sazvana hitna sednica radiodifuzne agencije i taj spot je zabranjen. Mi smo, koliko sutra, pustili sledeći spot u kome čak nema ni jedne reči, nego se pojavljuje samo moj sin i ja. Međutim, i na taj spot je radiodifuzna agencija odreagovala saopštenjem, ovaj put ne zabranom, ali saopštenjem koje je dovoljno rečito govorilo u protiv takvog načina političkog iskazivanja, tako da je na taj način obezhrabrilo emitere da emituju naš spot, te i on prikazan samo jedan put. Mi smo zaprepašćeni takvim odnosom prema Ligi socijaldemokrata Vojvodine i moram reći da smo pripremili sada jedan potpuno novi set spotova koje ćemo pokušati da emitujemo i vidjet ćemo da li će biti emitovani, ali mislimo da je ovo sada već jedan tip cenzure koji je začuđujuć, moram reći, u ovom trenutku i u ovoj zemlji. Sa druge strane, moram skrenuti pažnju da je radiodifuzna agencija sa druge strane, kažem, potpuno prenebegla činjenicu da se ovoga trenutka ne održavaju izbori na tri, nego na četiri nivoa vlasti. Dakle, nisu u pitanju samo izbori, što bi se moglo steći utisak kod emitera sa nacionalnom frekvencijom za predsednika Republike Srbije, za Narodnu skupštinu Republike Srbije i za lokalne samouprave, nego postoje i pokrajinski izbori za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine. Na naše pitanje zbog čega se ignorišu pokrajinski izbori, dobili smo odgovor da radiodifuzna agencija ne brani emiterima da ako žele proprate te izbore, međutim, pošto ne žele da proprate te izbore, ti izbori protiču u senci ostalih izbora, što još jednom govori o nipodaštavanju institucija autonomne pokrajine Vojvodine i 2.100.000 građana Vojvodine, čije najviše predstavničko telo, to jest izbori za najviše predstavničko telo, su potpuno nevažni u odnosu na izbore čak u pojedinim lokalnim samoupravama. To jasno govori da radiodifuzna agencija mora dobro da promisli o principijelnosti svog delovanja i mislim da je krajnje vreme da se na to skrene pažnja. To je ono što sam želeo da vam kažem. Otvoren sam za vaše pitanje. Izvolite. Hvala, izvolite. Marina Jeremić, novinska agencija Tanjug, je li možete da nam objasnite koja su obrazloženja RRA bila prilikom zabrane spota prvog i prilikom tog saopštenja? Šta su dakle naveli kao razlog? Pravo da vam kažem, ja nisam sasvim dobro razumeo
šta su oni hteli da kažu. Međutim, samo u prvom, pri zabrani su rekli da otprilike mi kršimo kodeks koji je značajan za, čak nije ni to, nego zakon. Opšte obavezujuće uputstvo. Da, opšte uputstvo zbog toga što spominjemo imena ljudi kao što je Slobodan Milošević i tako dalje. Sad ja to nisam razumeo, ali mi smo to radili proteklih godina i sad je dosta komplikovano govoriti o problemu ako ga ne personalizujete. Mi ne govorimo o načelnom problemu, nego o vrlo konkretnom problemu. Tako da smo time u stvari onemogućeni da govorimo o konkretnim stvarima. A što se tiče ovog drugog spota, je u saopštenju je skrenuta pažnja da spotovi u kojima se zloupotrebljavaju deca u političke svrhe i u kojima se vređa dostojanstvo deteta i tako dalje, su nešto što je nedopustivo. Gde istovremeno, ako ste imali prilike vidjeti taj spot, ja ne razumem čime je tu vređeno dostojanstvo deteta ili šta tako. Tim pre što to nije jedini slučaj da se pojavljuju učesnici u ovoj predizbornoj kampanji sa decom, kao što vrlo dobro znam. Ni prvi, ni jedini. Hvala, izvolite. Izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite, Aleksa. Izvolite. Kada je u pitanju... Zamolit ću vas samo mikrofon. Kada je u pitanju praćenje pokrajinskih izbora od strane medija koji imaju nacionalnu pokrivenost, Liga socijaldemokrata Vojvodine je nekoliko puta pokušavala da dobije odgovor od medija zbog čega se ne osvrću na i ove izbore koji se održavaju 6. maja. Sva ta pitanja su ostala bez odgovora. Nakon dodatnog traženja tumačenja radiodifuzne agencije, da li su nacionalni mediji u mogućnosti da prate pokrajinske izbore, dobili smo ovaj odgovor, tako da je to situacija koju smo pokušavali da razrešimo od kako je predizborna kampanja počela, s obzirom na to da je primetno da se u informativnim emisijama, u onom izbornom bloku koji se odnosi na predizbornu kampanju, prate i predsjednički, i republički, pa čak i lokalni izbori, a da se jedino o pokrajinskim izborima nikada u tim izbornim blokovima ne govori. Izvolite. Da li ima... Izvolite, kolega. Imate ispred vas mikrofon. Da, da, izvolite. Uključite mikrofon sam. Da, a vi znate ako se odnosi bila oštra polemika i vaša izjava u odnosu na ministra za saobraćaj i to. Da li je to sve tačno, kako, evo prilika da kažete da li je autentično to bilo. Prekuću novina. Niste čitali. Ja sam samo obavešten da me ministar Mrkonjić nazvao notornom budalom, ako sam dobro razumeo njegov iskaz. Dobro, sad ne znam šta to znači u njegovom rečniku, ali je činjenica da gospodin Mrkonjić daje ovde, jeli, u ovoj zemlji učinjena lustracija, kao što je Liga socijaldemokrata Vojvodine tražila, sigurno ne bi bio ministar. A verovatno ne bi bio ni na slobodi. On je meni poručio da će mi pokazati svoju diplomu ako operem ruke. Ako sam dobro razumeo navode. Ja tu nemam šta da dodam, osim da ja moje ruke ne moram da perem, a on svoje ruke ne može da opere. Zbog svega u čemu je učestvovao. I ja jednostavno dalje sa gospodinom Mrkonjićem ne bih polemisao, nemamo čemu. Nemamo čemu zato što gospodin Mrkonjić je svojim delovanjem u proteklom periodu pokazao pre svega slabost sistema u Srbiji, pre svega pravosudnog, kada osoba kao što je gospodin Mrkonjić može da obnaša najviše državne funkcije. Tako da ne bih imao više šta na tu temu da dodam.
Hvala, gospodine Čanak. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, ja bih se zahvalila gostima i naravno svim novinarima koji su se odpravili pozivom Medija centra. Thank you.